Ja inače jako volim brzu vožnju. Mene kao da čekaju u policiji moje ime, dakle moje tablice. Ćao, dobrodošli u novi video. Ja sam Maja, a vi ste na kanalu Hot Heels. Danas za vas premijerno posle pauze kod mene prva u epizodi specijalna gošća, a sad ćete vidjeti o kome se radi. Samo da priđemo. A to je moja draga Teodora! Ćao! Dobrodošla! Jesi ti dobro zatvorila? Nisi, moraš još jedno, samo ovdje mora da se lupi. To ti je to. Da se vežem? Može, zato što će da pišti. Pa kako si, kažem, baš posle pauze, kod mene premijerno prvi. Da, pa napravila sam malo pauzu zato što sam osjetila da ne želim da se pošto poto pojavljam u medije i da demantujem neke ne tako lepe stvari i kao ako ću da se pojavim, pojavit ću se da pričamo o nečemu lepom, o svom poslu, o nečemu na čemu sam redno radila. A sad ja tu da se ponavljam, svakako mi ljudi neće verovati. Sve znam, sve te razumem. Kako si ti, Maja? Odlično sam, još sam bolje kad smo dogovorile da dođeš kod mene. Veruj mi da nisi ti. Mene danas čovek ne bi, ni da gori kuća, ne bi me, mislim, ovo će izaći nakon albuma. Album još uvek ne izašao, izlazi za 2 dana. Tako da ne možete ni da zamislite šta mi je u mozgu trenutno. Mogu da zamislim i stvarno mi je jako drago i baš si mi veliku čast napravila što si došla. Uopšte odvojila vremena s obzirom da za 2 dana stvarno izbacuješ album, a toliko pauza je bila i toliko si radila na njemu. Hvala, kako fini ljudi. Šta nam najavljuješ, s obzirom da će ova emisija biti kad izađe tvoj album? Da. Kakva su ti očekivanja? Da li je nešto slično ono do sada ili je drugačije? Šta možeš da nam otkriješ? S obzirom da će izaći pa možeš da nam kažeš. Pa mogu već i da pričamo o tome. Pa znaš kako, očekivanja su svakako velika od strane svih. I od mene same i od svih ljudi koji me prate, jer ja stvarno ne sam da se glupiram i da izbacim bilo šta. Ja sam stvarno to sve vreme imala u svom mozgu dok sam i pripremala album. Sad, da li sam ja ispunila očekivanja i svoja i drugih ljudi, ne znam. To ću prosto vidjeti kada izađe. Ja znam da sam sve radila po intuiciji, birala pesme, tako da ne mogu nikoga da krivim. U smislu, ti si me naterao da izaberem tu, a ja ipak nisam bila sigurna u nju. I Sandra me zaista pustila da sama biram pesme. Naravno da smo se dogovarale vezano za sve, ali je bilo u fazonu ti treba da staneš najprije iza tog projekta. Ako ti ne veruješ tim pesmama, neće ti niko verovati i to neće biti dobro. Tako da stvarno sam uradila nešto iz duše. Album je dosta emotivan kada neko malo dublje zađe u celu priču. Čak i u bržim pesmama imam da kažem nešto kroz što sam prošla i emotivno i životno. Tako da album bi trebao onako malo dublje da se sluša. I da se i gledaju spotovi. Spot za Ženu bez adrese je, kako se zove album, je toliko emotivan. Mama kada ga je, ne mogu da ti objasnim. Mama kada ga je gledala, rekla joj Bože Teodora, cijela sam se, ja ništa nisam rekla, samo sam je pustila i ona rekla joj Bože Teodora, cijela sam se naježila, knedla mi je u grlu. Ja sam do sada bila vrcava, što je bilo i okej u skladu sa mojim godinama, što ja kažem kad je mlad čovjek sve mu je oprošteno i kad ću biti vrcava ako ne tada, ali mislim da sam sada, ja se iskreno tako osjećam kao malo zrelija osoba i ne mogu više izbacivati pesme koje su samo za tinejdžere, treba da izbacim i nešto što je za malo starije ljude, jer se ja negde tako osjećam. Tako je, sve znam i znam te od kad si počinjala i kad ste ti i Sandra uplovile u neki kontakt. Mislim da bolju mentorku od nje nisi mogla da nađeš. To je velika sreća da svi Sandru imamo u životu, jer prvo je velik čovjek, veliki pozdrav za Sandru, a onda i sve drugo. Tako da zaista, i kažem, kad god mi je teško, samo se sjetim Sandre, vas i šta sve radite, koliko dugo radite kontinuirano i kažem ne, nije ništa teško, gas. Da, jeste. Biće pauze kad bude trebalo
trebala da bude. Ti si uvek vozila dobar auto, ali ja nisam znala da si ti toliki zaluđenih za automobile. Ja jesam, ali to nekako nije dolazilo do izražaja jer ja nisam nekako... Uvek smo mi ono ženske priče. Pa da, ženske priče i nisam nalazila temu gdje mogu da ispoljim to što ja stvarno volim. Tako da konačno sam našla onako nešto da bude lepo, možda bude i korisno i onako drugačije od svega do sada što je Iko radio i nadam se da ti se dopada i da će emisija biti super. Šta je beše bio tvoj prvi auto? Mercedes, jel tako? Nije? Ja se sećam u eri kad si vozila uveliko Mercedesa. Tako je, to je bila moja ljubav. To je bila moja ljubav. Dobro. Ja sam prvo kupila Mini Coopera kad sam položila. Ja kao šta da kupim, znaš, tad je bilo ono, ne smiješ bilo koji auto da voziš i ja kao, ajde, šta će meni bio Mini Cooper kao da bude malo šminkica, ja mu uradila neke folije kao pisarna neka boja i ja počela da vozim taj auto, međutim, taj automobil uopšte nije tako lak za vožnju. Ja se sjećam taj menjač, pa to je bilo toliko teško, ja sam sa 2 ruke njega... Stvarno? Da, to je meni bilo toliko teško, Majo. Ja se sjećam, ne znam, uopšte mi nije legao taj automobil. I ja se sjećam, mama bila pored mene, ona zove mog brata Savu i kaže, sad ono pravi se da je sve okej. Kaže, joj Savo, ona njen auto skače ko kobila. A znaš šta sam radila? Ne dam dovoljno gas, toliko da mogu da promenim brzinu, pa kad povuče. To je bilo strašno. I onda sam se preporodila kad sam kupila tu Mečku E-klasu. Ne bila neka dobra ponuda i kao, jel bih htjela da kupiš? Što kažem, a ne smem da vozim taj auto u tom momentu. Je tako. Od tog momenta je krenulo moje ne tako dobro korišćenje automobila. Znači, kazne su bile na svakom koraku, ali to već to je strašno. Automatik. To je baš bio lep auto. Jeste, 3.0 motor i onda sam ja njega vozila, ludilo. I šta se desilo? Drugi put ja treba da platim kao registraciju, znaš, nije ti sve jedno. Ja kažem, 1000 evra, to stvarno toliko treba da se plaća. Jeste, zavisno ko bi kaže i mnogo stvarno jeste, to stvarno toliko treba da se plaća. Sve meni kaže ljudi, a pazi, tad su mi rekli kao, ne znam, bolje da se ti otaraciš kao 3.0 motor, što više neće toliko da se prodaje, kao nisu ljudi spremni da plaćaju toliko registraciju. Ja sam kao, dobro, ajde, bolje da se otaracim tog automobila. Ja sam njega prodala jedva. U smislu ne jedva, ja sam njega jako brzo prodala. Dobro. Za baš dobru cenu. I dolazi čovek i on meni sad kao hoće da spusti cenu. Ja kažem, vidite gospodine, ja ne želim ovaj auto da prodam. Kažem meni, kako to misliš? Kažem, pa ja sam toliko zaljubljena u ovaj automobil, to je nekako nas dvoje smo se skontali. Ja kažem, ja ga prodajem na silu. Ja stvarno njega prodam. Ništa gore nego kad prodaješ auto na silu. Katastrofa. I tačno, posle toga nijedan automobil mi nije valjao. To kažu da je mantra. Ne možeš da veruješ. Da je loša mantra, da ne valja kad ti se ne prodaje auto da ga prodaješ. Ja kao prodala taj automobil, ja kažem, a neću sad ja da dajem neke silne pare, a ja da kupim koliko sam ga prodala, toliko i da dam. Ja nađem žuti Audi A3. I sećam se. To je jako lepo. I boja mi se dopala. Bio je onako, skroz cool, imao je RS look, nije bio RS, nego kao RS look je onako bio malo šminkica. Ja proti kažem, to je to, kad se ne skontaš sa nekim automobilom, voziš, a kao da je tuđi auto, kao da je renta car, ne mogu da ti objasnim. Sva sreća, ja sam njega prodala, u međuvremenu kupim GLE, Mercedes, nije kupe, običan i onako kao, on je bio tad u tom trenutku malo skuplji auto za mene, ali ja kao, ajde, hoću džipa, znaš, hoću džipa da probam džip, da vidim kako to meni stoji. Onako, stvarno je automobil za dame, što ja nisam. Što? Šalim se, ali u smislu nikad se tako nisam osjetila. Dobro, razumem. Ali sam htjela da probam ovaj džip i on meni stvarno bio onako korektan auto, ali opet ti kažem, opet se nisam povezala kao sa E-klasom, vozim ga, ali nisam nešto preterano zaljubljena u taj automobil. Ne možeš da veruješ, Maju, kao neki baksus. 2 puta su mi ukrali znak. Ja kad vozim sada kao da je Mercedes AliExpressa bez znaka. Što ću? Ja kupim, oni meni ponovo kradu. A znaš kako je? Nije on kao spojen totalno, nego ima tačno onu rupu da ti samo uradiš ovo klik.
ko hoće, on se posluži, uzme. To inače kradu, da, znam. I ja to isto nisam znala, naprimjer, niko nije imao da me posavetuje, da mi to kaže. I ja znam da je meni čovjek na pumpi rekao, ja sam zato prodao svoj auto, jer ja više nisam mogla. Ja sam konstantno kupovao te znake i konstantno su mi krali. I evo, ja sam pre 3 mjeseca htjela kupim G klasu. Kažem ja Sandri, slušaj. Kažem ja Sandra, ja ću da kupim G klasu. Kaže ona, jel moguće? Kao, poznavajući mene, ne mogu da verujem da si se odlučila na tako nešto. I ja kažem, pa stvarno bih onako moćan je auto, sad stavano, malo sam onako sazrela. Nisam došla do toga. Zašto? Jer sam onda rekla Sandri pre 10 dana, Sandra, ja sam odustala od toga. Kaže ona, znala sam da ćeš odustati od toga. Zašto, Majo? Pa zato što je morao album da se snimi. Eto, toliko o tome koliko to sve zaista košta. Znam sve. I iskreno morala sam da se odreknem tih nekih stvari, zbog čega mi uopšte nije krivo, jer smatram da će automobil da dođe. Kako se ti osjećaš? Kako je na tvom privatnom planu? Znam da ne pričaš, ali eto, možda mi daš neki mali hint. Ispunjena sam stvarno, ali sam odlučila da o emotivnom i tom nekom privatnom životu, kada su te stvari u pitanju, ne pričam, zato što sam se Maja stvarno baš mnogo puta opekla. Ja to više ne želim da se eksponiram, ne želim da se slikam. Nema šta ljudi mene da gledaju u tom smislu, da se slikam, da stavljamo na Instagram. Svako treba da ima svoj neki život i ja mislim da je to stvarno najispravnije. Naravno, svako neka radi šta želi, ali lično ja sam se stvarno opekla. Neke stvari je nemoguće sakriti od medija i javnog života, ali što je do mene, ja ću se tako truditi da bude. Ali srećna sam. Reci mi, molim te, što se tiče snimanja spotova, to sad kada te pitam, da li si imala ovako scene u automobilima da su ekstremne, da je nešto tražilo tebe da ti se podigne adrenalin, da ti nije bilo sve jedno? Čekaj da se setim da li je bilo takve situacije. Onaj spot sa onim visokim, šta je ono bilo? Jo, jeste. To je na početku karijere bilo, ili tako? To je bio Christian Grey. Christian Grey. Fora je da oni preko nekog starog automobila sa tim automobilom se penju kao gore. Znači oni preko automobila se penju. I kao, da li bi ja želela da se popnem? Mislim, to je jako visoko, ja sad ne mogu da ti kažem, ne mogu da se setim, to je bilo pre 7 godina. Znači, kao da ja stojim na tom automobilu, čak ni da ne sedim, nego da stojim na njemu, a da čovek preko, sa tim automobilom prelazi preko drugog. Ja kao, pa ajde, mislim, generalno se ne plašim visine, da su mi rekli uzmi zmiju i mazi je, to ne bi smela. Ne podnosim ljude koji sporo voze. I sad, ja razumem te ljude, znaš i sama kako je to, ne daj Bože, neko je imao i loše iskustvo, pa iz tog razloga je malo obazriv, više nego mi ludaci, ja kažem. Ali ti znaš da u Beogradu čak ako ne ume da se provuče, nikad neće stići na odredište. Tako je, uvijek će kasniti. Da, naravno sad će ljudi reći ne brže od života. I ja se stvarno slažem ako čovjek nije siguran, ali ja smatram da jesam sigurna u sebe. Ja se sećam jedan bivši momak i pričao meni sada šta je njemu rekla loše mama za meni. Kaže, ona njemu rekla, kakva je ona devojka, bre, ne zna ni da vozi. Kao, dobro, mislim, ja stvarno nisam imala kada time da stali, eto. Nebitno da šta sad. Ako ne znate da vozite, nećete se udati nikada. Onda niste dobra devojka. I da, potpuno ste nebitne. Ne, nego kad hoće neko ti nađe manu, nađe ti po svaku cenu. Nađe ti u svemu ikada. Što se zoveš tako i što izgledaš tako i što postojiš uopšte. To je najveći problem. Mene kao da čekaju u policiji moje ime, dakle moje tablice i evo ih samo ide, potpisujem ja kažem prvo što moram da idem pa da potpišem pa kao da dam potvrdu da li sam bila ja, da li sam vozila, pa dok to meni stigne pa ja kažem mogu ja samo da platim, izvinite sve, jeste u pravu ste, vozila sam toliko i toliko, jel mogu ja samo da, pa ne možda tako lako. Da li si imala nekad neke sudare ili nesreće ili da se nešto... Ne, znači nikad u saobraćaju. Ja sam jedino 2 situacije, da li da je mene neko ogrebao ili ode, ja posle vidim, ne znam ni kad se to desilo, ni šta, ali ajde, nema veze. Jednom sam ja onako malo više ogrebala jedan auto i naravno ostavila broj, jer negde smatram da
stvarno, to je najmanje što mogu da uradim. Prosto uvek mi bude krivo najviše te druge strane, jer ja sam kriva pa... To je baš lepo od tebe, jer obično to u 99% slučajeva ne bude tako. Ja se uvek divim tim ljudima. Znači, to kad vidim, ja sam u fazonu, ne treba ništa da me platiš. Ništa, stvarno taj gest da učiniš samo da ostaviš broj telefona, stvarno je lepo i baš sam eto pred 20-ak dana, ma kakvi Majo, ja da umjesto da sam išla u rikverc pa da sam se uparkirala, ja ovako spreda ulazim i ogrebem žene. Jel sa bočne strane? Da. Ne, sa ove strane. Znači kako sam ušla sa ove strane, ne osjećam, ne vidim. I ona meni krenula, ti normalno krenula se svađa sa mnom, znaš ti kako je, pogotovo mi žene, što mi volimo da se svađamo. Što ona iznervirala, da. Razumem, mislim, devojka ovo što je sad joj to ne treba, ja molim te izvini, šta da ti kažem, mislim, moja je greška potpuno, idemo odmah, šta, kako, gde, koliko treba se plati, ništa nije problem, ali sva sreća stvarno nije bilo ništa strašno, možda mala ogrebotinica, poliranje i kod da se ništa nije desilo. Ali ne, žene vole da izdrame. Ja, na primjer, ja nisam takva. Stvarno, ja nisam takva. Ja sam imala tako neke manja čukanja, ali da nisam ja bila kriva i nemam potreba da dramim. Jel si dobro? Jesi, idemo. Čekamo policiju, uviđaj zbog osiguranja. I sve, znaš, uopšte nema potrebe dodatni stres. To se desilo pa se desilo. A pogotovo je svima u tom trenutku neprijatno, katastrofa, kad si pijan. Znači, nikad ne znaš šta može. Sve mislimo kao, ma nisam, znaš, malo me taknulo. Ej, vidi, ne znaš. Nisi svestan do te neke situacije. Bezbednost na prvom mestu, naravno, i apelujemo, mora vezivati. Baš jeste to. Nekad ja kažem... I bez alkohola. Tako je. Pojas, šta god da se desi i da vozim brzo, na kraju dana najbitnije mi je da imam pojas i da je tu šta god da se desi, bit će mi sigurno bolje nego da nisam vezala. Naravno. Prvi put vozim. Stvarno? Baš mi je drago sa mnom da je prvi put. A jel mora da se rezerviš ili kako? Pa, zavisi od dana, ali samo zovneš, kažeš da li imate gužu, tad nema, onda dođeš i skroz, stvarno su ljudi Kartle, Nada Huja, broj 1, stvarno su divni, predivni i jako su se ljubazni i super su im kartenzi. Nemam predstavu kakav je osjećaj. Osjećaj, još si niže vidiš u podu i tako ide brzo, zujelice, možeš da proklizaš, da izletiš. Stvarno? Da. Neće se to desiti sad? Ne, neće, ako voziš kao luda, ako si luda. Aha. Ali verujem da nisi baš toliko, možda nisi ko zna. Nisam. Ajmo. Ajde. Se sreća. Ajde. Ajmo ljudi, idemo. Idemo da se prijavimo, Teodora vozi prvi put. A treba mi auto zbog lične, da, dobro. Koji auto? Telefon. Teodora je još na temu auta. Koji auto? Jao. Koliko si medijsku pauzu pravila? Pa ne mogu sad da ti kažem tačno, ali dosta. Čak i kad sam se pojavila sam se što se kaže radi reda ili eto da ispoštujem nekoga. Ali baš sam se povukla. Znači, htjela sam i na Instagramu ništa. Baš onako da se pojavim, onda kao imaš prosto i moraš negdje osjećaj da moraš da se javiš fanovima, jer ja stvarno smatram da imam ljude koji mi stvarno istinski prate. Nije samo nego da stvarno imam lude fanove. Razumem sve. Dobar dan. Dobar dan. Evo nas. Imamo. Kako ste? Zdravo, Teodora, drago mi je. Jel te malo... Pa sad gledam ove ljude što voze, nije mi sve jedno. Ćao. Aha, sad ćemo da vidimo. Zdravo. Meni treba samo to. Hvala. Jel imate neku najveću kacigu? Najveću? Da, zbog njenog repa i to. Čekaj sad ovo da stavim. Hoćeš ti pomoći? Molim te, Maju. Izgledat ću kao punoglavac. Čekaj, nećeš. Stani. Čekaj da vidimo. Sad samo malo držiš čvršće glavu. Dobro. Super je stvar što oni imaju svoje GoPro kamere, tako da kad vozite imate za usmenu najbrži krug. Ne morate da se cimate i snimate vi sami. I ja, Majo, skrećem na travu, to je sigurno. Neće. Ja ne znam kako treba da bude. Šta ćeš da vidiš? Prvi put vozim, imajte milost. Lagano je skroz.
Ovde ne treba da dolazite ako za 2 dana imate promociju albuma. Jer mislim da ću tako da se ukočim. Nećeš. Te boli ovde? Što? Ne. Ne. A možda ako, da, ti si prvi put. Ali nećeš se ukočiti, samo ćete ovde mišići da te... Ukočila sam se, ljudi. Kako ti se čini? Ludilo je, ali je, verovala ili ne, za mene možda preagresivno. Stvarno? Ne preagresivno, nego nekako... Ne, znaš šta si ti? Ti si ovog dala gas u prvoj krugu, izletela i onda si se tu iscimala i sad si... Tu sam se iscimala, da. Jer nisam imala prvo pojma što te treba da ide. A ja sam tebe pustila prvo. Znači, trebala sam ja pa ti da me pratiš. Ti si verovala, znaš, meni kao... Pa ja rekao, ne, u suštini strava mi je kao došla bih ponovo, ali možda zašto je prvi put. Ali u suštini je zanimljivo. Pa adrenalin full. Jel da? Da. Ali može baš biti skoncentrisan sve vreme. Znam. Hvala vama. Šta misliš? Kako ti je sveopšti utisak? Ne, ludilo mi je. Pa došla bih, ali da, društvo da dođe. Sad razmišljam ko bi se usudio, znaš. Vidi, Sandra bi. Ja mislim da Sandra isto nije vozila. Da. Ne, mislim da ona misliš da ne bi? Ne. Mislim da ne bi. Sandra, mogla bi s nama. Sandra, pokaži se, ali mislim da ne. Ona je sad u fazonu... Da sebi ode i da prati, znaš. Super, igrajte se vi tu, ja ću samo da sedim i da gledam. Sada je došlo vreme za kviz. Prvo pitanje. Koji auto se nalazi u filmu James Bond? Nema šanse. U pitanju je Aston Martin. Dobro. Drugo pitanje. Sa koliko godina se najranije može polagati za B kategoriju? Pa mislim 17. Tako je, tačan odgovor. Koji automobil je duži? Karavan ili hatchback? Karavan. Nije dozvoljena vožnja u tom delu za motoriste automobile. Zabrana saobraćaja za sva motorna vozila. Pa dobro, sva motorna, okej. Zabranjeno osobama da voze kolica. Okej. Ovo mislim da je zabrana za kamione duže od 10 metara. Tako je, bravo. Sada ćemo marke automobila. Okej. Idemo od prve slike. Nema šanse. Ovo ne znam, ovo znam, to je Škoda. Ovo je Lamborghini. Bravo. Kako znaš za ovaj auto? Pa znam zbog devita. Eto. Sada mi nabroj za 10 sekundi svih marki automobila koje može da se setiš. Mercedes, Audi, BMW, Volvo, Volkswagen, Range Rover, Bentley, Mazda, Golf. Nije bi ga. To je to. Bravo. Molim te, Teodora, reci mi kakvi su ti utisci. Iskreni. Da budem iskrena? Iskreni. Pa ne bi došla ponovo. Ne bi? Ne. Ja volim, jer to sam ti rekla na početku, bit ću kao kontradiktorna. Inače, imali smo jedan mali incident, vidjeli ste u vožnji, Teodora je izletela odmah u prvoj krivini sa staze, držala je čvrsto volan i onda je imala cimanja i zato je tebi... Da. Ali u suštini treba da bude čovjek opušten. Mislim da je to poenta i ja sam se, verovatno, imala sam neku presiju prvi put, znaš kad nešto radiš. Ali možda kad bi došla sljedeći put malo opuštenije i već sam imala iskustvo, mislim da bi mi bilo lakše, ali u ovom trenutku odlazim i kao za sad se ne vraćam. Ja znam da ću ja nabediti da dođe opet i da će to biti mnogo opuštenija situacija nego kad sam pod kamerama i pred kamerama, tako da bilo mi je drago da si moj gost i da si sa mnom započela svoju novu sezonu. I želim ti puno sreće s novim albumom. Jedva čekam, slušajte svi, album je već izašao u sredu. Mi ovo emitujemo na današnji dan u subotu. I još jedna mala najava, ova karting staza nova će biti otvorena ovde na Kartlandu na Ada Hui. Tako da dođite sa klincima. Klinci također mogu da voze, što je odlična vest. Ja ću dovesti svog sina prvom prilikom. I veliki pozdrav za sve vas. Vidimo se u sljedećoj emisiji. I od mene. Ćao. Ćao.